Biserka, Biserka, stigao sam kući, Biserka. Uteraj mi, Jao, Dragoljube, beži, vidjet će me muž. Kurvo. Ja sam je volio, ali je drugi razvaljivao. Varaš me s drugim. Ma hajde, Pero, nisi valjda ljubomoran, zato što te vara. Ti si mene našla da varaš. Da Bog da te majka kukom po Savi tražila. Ali Pero, moja majka kuku nema. A ja ću kuku da je dam, to da znaš, ja ću da je dam. Nemoj biti takav, Pero, samo se jednom desilo. bila s njim, samo jednom pa Jednom, a? I kakav je bio? Ni pola ko Nikola. Koji sad Nikola? Ti ne samo da me varaš, nego se i viđaš drugim. Ma ne, Pero, ne viđam se. Samo sam te malo varala. Malo viski, Ako ti je malo pola sela, onda je to stvarno malo. Mislim da je vreme da se raziđemo. U redu onda, napusti moju kuću. ajde seli se. Odlazim, a volim te. Pozdravi mi Nikolu i Dragoljuba. Pola sata kasnije. Biserka, ljubavi, vratio sam se. Vidio sam Dragoljuba i Nikolu i rekli su mi da to nije istina. A ja sam ti rekla, ali ti samo dramiš bez veze. Ti si zaista najbolja žena na svetu, Biserka. Zar me toki male tera da se udam za švalera i da čekam svake noći kada će